U okviru pratećeg programa 49. festivala Smeha Dani komedije na Fakultetu pedagoških nauka u Jagodini promovisana je autorizovana biografija Mire Banjac, poznate filmske, televizijske i pozorišne glumice i jedne od najvećih zvezda jugoslovenske i srpske kinematografije. Knjigu pod nazivom Ne daj se napisala je novinarka Blica Tatjana Nježić. U posveti Mira Banjac kaže, ovo je deo mog boljeg dela života. A zatim govori o sećanju na detinjstvo, predanom i posvećenom radu na ulogama koje je igrala u svojoj izvanrednoj glumačkoj karijeri, o tome kako čovek u životu mora da nađe ravnotežu, da nauči šta je zaista važno. Kako je naglasila, upravo je publika napravila njenu karijeru. Vi ste ljudi koji su pravili moju karijeru. Samo ljudi. Apsolutno. Vi sada pred sobom imate jednu potrošenu ženu, jednu narađenu ženu, jednu srećnu ženu kada stane preko puta vas. I to je apsolutno istina. Ta prepoznatljivost mene i ljudi, kao da se uvek znamo već 100 godina. Svaki čovek koji zaželi da sa mnom progovori reč, dve, on je meni nekako poznanik. Negde sam ga prepoznala. Prepoznala sam ga u sebi. Ja sam igrala svoje ljude. Ova velika glumica i veliki čovjek kaže da van glume i dalje živi jedan mali život. Mali životi mogu biti jako lepi. Ako ih pronađete i ako budete sa njima zadovoljni. Ja imam 4 monografije. Uglavnom o pozorištu, o susretima, o putovanjima velikim kojim sam imala sreću da putujem sa ateljeom 212, da obiđem gotovo pola planete. To je jedno. A ovo što je ovde napisano, to sam ja. Mala iz Erdevika, glumica, koja se izborila da to bude. Izborila sam se i to krvavo sam se izborila. Pozorište je teško i veliko iskustvo koje traži celog čoveka, kaže Mira Banjac. Ja radim zato da bi bila živa. Ja živim da bi radila i radim da bi živela. Moja karijera je gotova, ja ne jurim karijeru, ne jurim ni par, ni nema par, gde ima kultura, para nema nikad. Ja moram da se družim sa ljudima. Moram da se družim. Mira Banjac će 20. marta otvoriti 49. dane komedije, a pre svečanog otvaranja u Galeriji Kulturnog centra u 19 sati biće otvorena i izložba Sva lica Mire Banjac, koju je priredio Pozorišni muzej Vojvodine.